Sve Toliću, ja ponekada želim svesno da preteram u nekim ocenama, jer zaista sam ponet onim što se događa, a kao rođeni Piroćanac meni je drago, s obzirom da sam odrastao tu, na ovim prostorima. I ovo je istorija. Pre više od 10 godina se pokušalo da se uredi ovaj kanal, pa evo kakav je. Ponovo ulazite u još jedan izazov. Dobro je kad vi preterate u pohvalama, znate vi to i u kritikama, pa to nije baš dobro, ali pohvale... Ali ovo svesno radim. U pohvalama je dobro preterati. Kad smo krenuli ovo da radimo, ovo se pokazalo kao nešto vrlo ružno. To je bilo ružno svakako i pre ovih radova, ali sad kad ovu površinu sredimo onako lepo kao što je to, rekao smo, planiramo da bude, onda je ovo stvarno vrlo ružno i pokušali smo juče da čistimo taj kanal, dakle opet je to naša inicijativa samoga komunalca. Imali smo razna razmišljanja kako to čistiti, da li ovako sa strane, sa ivice ili da mehanizacija uđe unutar kanala. Ispostavilo se da ovako može i eto napredujemo i to ide dobro, vi ste snimili verovatno dok se već stiglo. Ja verujem da ćemo za neki dan, ajde neke do petka da stignemo ovde do mosta. I da tokom naredne nedelju radimo i onaj deo tamo i eto, za desetak dana da to očistimo. Videli ste da su naslage negdje do 70-80 cm tog mulja. I sada mi pretpostavljamo i nešto razmišljamo da je taj mulj sprečavao vodu da malo brže ide i da protiče, pa se nadamo da kada uklonimo taj mulj, odozdo je kamen također, dakle jedna fina podloga, da će voda moći da ide, da teče i da nećemo imati ovaj problem, s tim što je potrebno da se bar dva puta godišnje to opet opere šmrkovim ili malo pročisti, da se opet ne zamulji kao što se sada desilo i mislim da će to biti to. Bar se nadamo, kad završimo i upustimo vodu, što znači da neće trebati neko drugo rešenje, da li da voda teče, da li će da teče, ne, da li dodati ili ne. Mislim da će to da bude uredno. Dakle, vi ste sad zatvorili kod Bistrice, tamo ovaj prolaz, ja sam snimio. Tamo, da li je moguć izlaz, odnosno protok vode, s obzirom da je pominjan nivo, razlika u nivoima? Trebalo bi da, to se radilo onda 2002. i 2003. godine i trebalo bi da može imati tu razliku u visinama i trebalo bi voda da teče. I onda je voda proticala ovde, sad je pitanje kojom brzinom, pa kada ta voda spori ide, onda se ona mulji, ta loži i tako dalje. Ali ako preuzmemo obavezu da to dva puta godišnje čistimo, mislim da ovoga više nećemo imati. Bar se nadam, a eto desetak dana će da prođe brzo, pa ćemo vidjeti šta se desilo i šta smo radili. Ono što mi se takođe dopalo, da sa vama sarađuju sve pirotske firme, ovde sad radi Rangi Trans, na drugim mestima još neki saradnici jeste, komunalac i radnici komunalca iznose najveći teret, ali to je, rekao bih, sve ukupno dobro za sve. Pa jeste, mi imamo dobru saradnju sa svima, ne vidim razlog što s nekim ne bismo imali saradnju. Svi koji dobro rade. Tako je, trudimo se da to ide, da svi učestvujemo u sređivanju našeg grada. Mi imamo dosta naše mehanizacije i uvek prvo koristimo našu mehanizaciju. Sada se radi o ovom bageru, mi takvu vrstu mehanizacije nemamo jer nam nije potrebna, pa je tu naš podizvođač Rangi Trans, je li tako? On radi brzo, radi korektno, naši su kamioni, naši utovarivač, njegovi su bageri i to, eto, ima neki dobar tempo i valjda će biti sve u redu.